Kolega je detaljno objasnio mnoge stvari naše dugogodišnje borbe, znači punih 9 godina se mi borimo protiv lokalnog moćnika. Zamislite paradoks kad je on hteo da privatizuje javno komunalno preduzeće. To je strašno. Ja kad god razmišljam o tome, naježim se. Koja je to drskost i bezobraznost. Hvala Bogu, uspeli smo to da zaustavimo. Vidite i sami, bilo je sad 45 godina društvenog preduzeća 2. oktobar. Nahvalili su se svi šta su sve uradili za tolike godine, povećali mnogo toga, ali nisu se bavili malo suštinskim stvarima. Vidite, toliko smo prebukirani drugim stvarima da uopšte ne gledamo da se bavimo i tim socijalnim svakodnevnim problemima, zdravstvenim problemima. Jer vidite i sami, niko ne razmišlja o tome da što se tiče 2. oktobra, podhitno treba zameniti azbestno-betonske cevi u vodovnom sistemu. Neka dotični gospodin kaže koliko toga ima i to podhitno treba promeniti. Zato što je nauka dokazala da je azbest kancerogen mineral. To su ozbiljne stvari. Mi pijemo tu vodu, pavlišku vodu, koja nema kanalizaciju. 21. vek. Zamislite još ono što je on hteo da napravi ni manje ni više nego i regionalnu deponiju. Verovatno je patio danima kad je to, nažalost, nije mu prošlo. I to je hteo čak, znate, da mi postanemo bukvalno regionalni otpad, šta već. A u rasponu od nekoliko kilometra, od pavliške vode, znači vodovoda, sve to u tom okruženju. Niko ne razmišlja gde se ta sredstva, znači pri atmosferskim padavima dolazi do hemijskih reakcija. Gde idu ta sredstva, gde idu ta otrovna sredstva? I ona se vraćaju, znači, cirkularno. To je ono, mi dalje nismo ni svesni toga koliko smo tek tu ugroženi, baš zbog toga što, recimo, spominje se da smo postoji čak sumnja, i to je pitanje i za da je grad Vršac po broju kancera, proporcionalno broju stanovnika među prvima u Republici, samo u vrhu Republike Srbije. Mi poslednjima to tražimo od lokalne samuprave pod hitno da se nešto po tom pitanju uradi. Znači da vidimo da li je to baš tako. Jer tu je ono, da ne kažem za hlor, koji je uvek prisutan u većoj ili manjoj meri u vodi ili slavini. Znači uništava moždane ćelije kod ljudi, naročito kod dece u razvoju. Izaziva rak i leukemiju, gospodo draga. O tome se radi. A mi se ovde bavimo, vidite sami, nekako svakodnevnim problemima koje to vam pameti. Znači da smo jedva uspjeli da zaustavimo privatizaciju. Ono što je kolega Mohora rekao, vidite, po pitanju te vertikale. Znate, posle one naše konferencije za štampu pre 5 meseci koje smo držali isto ovde naše povereništvo, verujte, odjek je fantastičan u samom gradu. Po prvi put su i Vršani počeli da razmišljaju u tom pravcu da li je moguće da mogu da počnu da odgovaraju ljudi iz ovog grada za mnoge stvari. I kad krenu hapšenja po celoj Srbiji, znate, vidite samo u Pirotu ili gde su čoveka hapsili za pola miliona eura i za zloupotrebu položaja. Zamislite tek ovde gde je 10 puta veće samo na osnovu naših dokaza. A zamislite tek kad budemo otkrili sve. Mi mnogo toga znamo, ali to prepuštamo državnim institucijama da to urade. Drago nam je što je to konačno predmet stigao pre 3 meseca u opštinsko javno tužilaštvo. I ovo je apel samom čoveku, državnom činovniku koji je plaćen za to. On mora da to uradi po službenoj dužnosti. On je plaćen za to. Da preispita. A na osnovu toga vidjet će se tačno šta je dotični gospodin ovih zadnjih 9 godina, pogotovo 9 godina uradio. Mi non stop se bavimo posledicama. Nikako da shvatimo zašto smo tu gde jesmo. Pogledajte ova sreća po celom gradu. To je katastrofa. Da li je neko šeta ulicom Žarka Zrenjanina? Zar morali su usred leta to da sve da urade? Zar su morali sve da poseku? Neka neko ide, pazite, na 35-36 stepeni u hladu, to je bukvalno na suncu preko 50 stepeni. Kako će jedan stari čovek, starija osoba da šeta gradom? Neka mi neko to objasni. To što su oni na samoj konferenciji za štampu pokušavali juče da ubeđuju sve nas, kako je to dobro za sve nas, ma to su besmislene stvari. Razgovarajući s jednim mojim dobrim kolegom, baš juče smo o tome analizirali i konstatovali kako je moguće, znate, kao normalni ljudi pokušavamo, ako smo normalni da razmišljamo, šta je povod da se baš tako strašne stvari rade u ovom gradu? I on je rekao jednu suštinsku stvar, pa kažu, pitanje je novac. I jeste tako. On viće da poseku sve više, što manje zaledila ima, više tih pločica, i to je više, i svi imaju tu nekog svog udela, nekog svog interesa, a stradamo mi. Pogledajte šta su radili od ovog grada. Samo zato što je neko zacrtao u svojoj glavi da to mora da se uradi za života svog. Pa ne može čovek da uradi za života svog onoliko koliko mogu da urade mnogi generacije. Mi samo treba da nasledimo ono što su naši prethodnici to uradili.
Pogledajte od jednog grada koji je bio ponos po pitanju zelenila. Među prvim gradovima u Srbiji, za Sombor, barem u Vojvodini, pogledajte gdje smo mi danas. Nasekli su sve što su mogli nasjeći. Da ne kažem po pitanju arheološkog istraživanja, o tom potom, to će bude jedna druga tema. Jer mi toliko tema smo otvarali da ne znamo više koju ćemo pre temu ili pre problem da rešimo. Ali zato smo tu, zato smo se i okupili. I hteo bih, dok je koleginica tu, da vam pročitam ono što je Archibald Rice napisao građanima Srbije pre bukvalno skoro 100 godina. Da vidimo šta su, da vidite svi, to je apel svim građanima, da svako počinje da razmišlja u to. Znači, Archibald Rice je napisao, čujte Srbi, to je još pre skoro 100 godina. Zamislite jedan ružan san, jedan bedan narodić sa 2 miliona sirotine, sa pola milijarde duga. Jednu zemlju sa nadnicama od groša i činovnicima od 20.000 dinara. Jednu nepoštenu vladu iz nesposobnih ministara i spijenih ministara. Jednu iscepanu i gladnu vojsku sa puno zlatnih generalijskih epoleta. Jednu crkvu sa ukaljenim mitrama. Jedno činovništvo puno odličija i prljavih dela. Jedno predstavništvo u kome presedavaju zelenaši, u kome presuđuju špijuni i falsifikatori. Jedno novinarstvo u rukama policijskih dostavljača i zazivača u kome pišu probijaši. Zamislite zemlju u kojoj to ne bi bio san, narod koji sve to doživio. To znači važi za vršac isto tako. Zamislite jedan tako ružan san. To nam se danas dešava, gospodo draga. To su otprilike sve najodgovorni ljudi, to su ljudi koji predstavljaju institucije. Videli ste i sami kolege omohore do takvoj pitanji sudstva. I o tome ćemo u narednom periodu da se maksimalno pozabavimo, jer su donešena neka rešenja, neke presude koje su van pameti. Vidite i sami kako kad su njihovi interesi u pitanju, baš po pitanju te vertikale, očigledno da je korupcija prilično prisutna, ali ide nam u prilog što je definitivno država Srbije formirala agenciju za korupciju, gde je izabran uvaženi profesor Čupić i profesor Zoran Stojiljković, tako da očekujemo da će na tom planu mnogo toga da se uradi, čak im je dato načelna saglasnost obećanje da će vršac među prvima dobiti tu kancelariju po pitanju korupcije, jer kad su videli u Beloj crkvi na onom sastanku, na onoj tribini, koliko materijala imamo, da je to strašno. Znači, to je naša nesreća u ovoj zemlji, što je sve to toliko korumpirano, što niko ovde za nikome ništa ne odgovara, a produkt toga vidite sami, da definitivno danas imate i po pitanju uvaženog kolege koji ne pravdi Boga, znači donešena presuda protiv njega, i po pitanju mog ličnog, da je isto tako jedna gospođa, dotična dama, koju neću ime da ispominjem, jer je nije zaslužila, ali jednog dana biće stavljena na stup srama po pitanju presude, baš zbog toga što je stiglo i rešenje pre toga od Ministarstvo za rad i socijalnu politiku, gde je odbijena žalba Vršačkog vinograda po pitanju što je dotični gospodin inspektor rada vratio me na posao. Znači, to je ono, još jedan put čovjek stavlja prst na čelu i razmišlja gde mi to živimo. Znači, definitivno državi Srbiji, a zašto smo optimisti i zašto znamo da će mnogo toga da se uradi po tom pitanju? Pa zato što mi ne možemo ući u Europsku uniju ako se nešto ne bude uradilo po pitanju organizovanog privrednog kriminala. Drago nam je, vidite, 9 godina smo se mi mukotrpno borili i uspeli smo. Ovo je sad završni čin. Definitivno lokalni moćnik će probati na sve moguće načine koliko misli da još može, međutim, ovo se vrši pritisak od gore. Ne budemo li mi bili zadovoljni, verujte, gospodo draga, mi to šaljimo na nivo Evropske unije. A vidite, sad se strašno pregovara po pitanju šengenske vize. A uslov svih uslova je u stvari borba protiv organizovanog privrednog kriminala. I zato smo optimisti, jer na kraju krajeva i budžet se toliko loše puni zbog ove krize naše, ne svetske, nego srpske krize, privredne krize, da će morati po pitanju i tom da se nešto uradi. I zato smo tu optimisti i očekujemo da će mnoge stvari da se podhitno da se urade, jer država Srbija, grad Vršac, region mora da ide napred.